Ok, kako sam i najavio, u ovom videu pričamo o modovima koje FortiGate podržava. Mislim, podržava ih manje više svi firewalli, ajde, s obzirom da nam je tema FortiGate, pričat ćemo o njemu konkretno. Generalno, prilikom planiranja, da kažem, instalacije FortiGate-a u neku postojeću mrežu, na raspolaganju imamo dva moda. Prvi mod je routed mod ili ti NAT mod, kako ga oni zovu. Drugi mod je transparentni ili ti bridge, možemo ga nazvati, gde je on, da kažemo, potpuno nevidljiv na mreži, pa otud se i zove bridge. Ali sad ćemo proći kroz neke, ajde da kažemo, najčešće scenarije i prednosti i mane svakog od njih u odnosu na ova dva navedena moda. Ovo što se vidi na slici generalno jeste neka topologija koju sam ja pripremio, poprilično je bazična, poprilično je jednostavna i služi čisto ilustracije radi. Mislim, ovo je u principu u nekim Soho varijantama malih firmi kod nas najčešći scenario koji se i može videti. Znači imamo neku internu mrežu, gomila nekih desktop računara, neki laptopovi koji putem Wi-Fi-a upadaju u tu lokalnu mrežu, isto tako neki aplikativni server koji se nalazi takođe u toj istoj mreži. Sve to vezano na neki Layer 2 switch i kao dodatna opcija, ovo negde postoji, negde ne postoji, guest mreža koja u ovom našem primjeru je izolovana, odnosno zasebna je, da kažemo što je po nekim security standardima i očekivano trenutno. Mislim, takvi su trendovi trenutno. Šta sada uraditi kada na ovu postojeću infrastrukturu koja, da kažemo, funkcioniše i radi, hoćete da dodate još jedan uređaj. Samo da ga uzmemo u sliku. Pred nama, kao što sam već rekao, postoji više različitih mogućnosti i više različitih opcija kako ga uglaviti, tako da kažem, ovu postojeću infrastrukturu, pa ajde da krenemo redom. S obzirom da je transparentni mod onako poprilično specifičan, ima nekih ozbiljnijih limitacija u odnosu na routed mod, počet ćemo od routed moda. I gledajući ovu sliku, odnosno ovu topologiju koju imamo ovde ispred nas, mi ovaj FortiGate generalno možemo postaviti, tako da kažem, na 3 mesta. Prva i možda najjednostavnija opcija koja vam pada na pamet jeste zameniti ovaj router koji već imamo sa FortiGate-om. Znači router izbaciti, prebaciti konfiguraciju sa routera na FortiGate i to je to. Druga opcija koju imamo na raspolaganju, odnosno kao mogućnost, jeste postaviti FortiGate neposredno pre routera kada gledamo iz smera lokalne mreže. Ovo je scenarij koji u principu ima određenih sopstvenih prednosti i njih ćemo opisati kad budemo menjali ovu topologiju i videli šta se tačno dešava. I treća i poslednja opcija je postaviti FortiGate, odnosno na FortiGate dočekati, ajde da kažemo, ASP linkove, internet linkove od provajdera, pa iza FortiGate-a ostaviti ovaj router. Sva tri ova moda koja smo spomenuli, svaki ima svoje prednosti i mane, neki su iznuđena rešenja, neki su jednostavno po logici stvari ok da se tako odrade, pa ajde sada da prvo vidimo šta se dešava ukoliko radimo zamenu, jel tako? Znači router koji nam je odrađivao razne funkcionalnosti, ajde da ih pobrojimo šta je sve mogao da radi. Znači on je bio defaultni gateway svim hostovima na mreži, znači rutirao je njihov saobraćaj napolje, radio je NAT, odnosno translaciju privatnih adresa u ovu javnu koju dobijamo od provajdera ili javne koje dobijamo od provajdera. Imao je neke bazične access liste, kad kažem bazične mislim na performantnost tih adresnih lista,
gde smo mogli da se pozabavimo layerom 4 maksimalno, jel tako, pošto pričamo o nekom klasičnom ruteru, eventualno ajde ukoliko je neki hibridni uređaj možda je mogao da odradi nešto iznad layera 4, ali da kažem opet to nije na nivou bilo kog next generation firewalla. Tako da u ovoj varijanti, kako bi postupak ubacivanja, odnosno integracije firewalla u ovu mrežu izgledao u varijanti kada izbacujemo router. Pa ništa, sve ove servise koje ovaj router radi, a koje smo spomenuli, ajde da ih napišemo šta su. Znači on radi NAT, verovatno DHCP, možda i DNS i routing. Sad bi bilo fino kad bi ovo mogo negde da placement free. Probamo da ga pomerimo sa strane negde. Ok, ovako će nam biti preglednije. Znači sve ove servise koji su već bili iskonfigurisani na routeru i koje je router pružao, ajde u stvari da, skačem s teme na temu šta da radimo. Možda je imao i neki VPN servis na sebi, instancu, bilo da je udaljeni pristup, bilo da je za site-to-site konekciju. Znači sve ove servise u principu poprilično jednostavno možete izmigrirati na FortiGate još u nekom momentu inicijalne konfiguracije FortiGate, jer vi tačno znate u konfiguraciji ovog routera šta on sve radi, šta sve ima aktivno i kako je to sve iskonfigurisano i bukvalno kada vam stigne uređaj, već tu konfiguraciju svu možete preslikati jedan na jedan na sam firewall, odnosno FortiGate u našem slučaju. Kada odradite tu translaciju konfiguracije ili ti preslikavanje konfiguracije, vi bukvalno možete ove kablove koji spajaju switch i router prebaciti, znači sa routera na FortiGate, spoljni link, odnosno link provajdera prebaciti sa routera takođe na neki od WAN portova FortiGate-a i bukvalno onoliko vremena koliko vam treba da prebacite ove kablove, toliki je da kažemo i prekid u funkcionisanju internet pristupa. Ovo je okej u varijanti da je ovaj router koji koristite već da kažemo u potpunosti iskorišćen ili zastareo ili imate neki router koji jednostavno je iz one konzumentske serije, očekujete da otkaže svaki trenutak i to je to. Da kažem, ovo je neki najčešći scenario sa kojim sam se ja sretao kako se Forti integriše u neku postojeću infrastrukturu, znači obično se radi taj swap routera za firewall i on ostaje gateway, odnosno u ovom konkretnom slučaju dolazi na edge, odnosno na ivicu samu mreže, gde razdvaja internet klijente od interneta, pa otuda i taj naziv edge. Druga opcija koju smo spomenuli, odnosno da je možda prva, jeste da FortiGate ubacimo ovde negde ispred routera. Ova varijanta je primenjiva u dva scenarija, znači jedan je kad je routed modu, drugi kad je u transparentnom modu, ali mi ćemo se sad držati ovih routing varijanti i opcija. Čisto kad budemo pričali o transparentnom modu, objasnit ćemo detaljno šta se tu tačno radi. Šta je fora sad sa ovom topologijom? U ovoj varijanti konkretno postoji malo veća količina, da kažem, izmena u konfiguraciji, odnosno imate dve varijante. Jedna je da lokalnu mrežu zadržite na ovom istom subnetu, u našem ovom slučaju čisto da bude jednostavnije, koristimo 192.168.1.0 subnet kroz 24. Znači, ukoliko hoćemo da zadržimo ovu postojeću konfiguraciju, znači da se ne promeni ništa ni na kom od ovih hostova, u toku pripreme možemo uraditi istu stvar. Znači, lokalnu IP adresu, to je ovo, opet nam se ne vidi, sad ćemo to da pomerimo. Evo ga.
Znači ovu lokalnu IP ćemo izmigrirati na LAN interface FortiGate. Vezu između FortiGate i rutera ćemo iskonfigurisati, može /30 komandno da se upotrebi za vezu, da kažem, između ove dve routing instance, odnosno između ova dva rutera. I neophodno je da deo ovih servisa prebacimo sa rutera na FortiGate. U ovom konkretnom slučaju, pošto ruter ostaje da drži internet konekciju na sebi, ok je da ostavimo NAT na njemu, ok je da ostavimo VPN na njemu, routing naravno mora da postoji pošto on funkcioniše tako kako funkcioniše, a ove ostale servise ćemo izmigrirati na FortiGate. Znači DHCP DNS ćemo pustiti na FortiGate kao servise. I ono što, ajde sad da kažem, ok za objasniti jeste zašto smo NAT ostavili na ruteru. Pa prvi razlog, onako logičniji, jeste da ne bismo dva puta natovali saobraćaj. Znači, ukoliko bi ovaj računar odavde krenuo ka internetu, on bi došao do svog defaultnog gatewaya i ukoliko je NAT aktiviran ovde na FortiGate-u, mi bismo morali prvi put da ga natujemo u IP adresu koja se nalazi na spoljnoj strani, odnosno na van strani ovog FortiGate-a. To je ona /30 koju smo spomenuli. I drugi put bi se NAT desio kada bi ovaj router prihvatio saobraćaj koji je već jednom natovan, pa ga natovao još u javnu IP adresu. Ajde da ovo... Da dodamo još jedan label. Reći ćemo, na primjer, da je 10.0.1/30 IP koju koristimo ovde za međurutersku vezu. Pa ćemo da dodamo još jedan label 10.0.0.2/30. Samo da je ovo pomerimo da bude čitkije. U principu šta bi se desilo? Znači source IP adresa ovog računara 192.168.1.10 bi na FortiGate-u bila translirana, odnosno natovana u 10.0.0.2 adresu. Router bi prihvatio saobraćaj koji dolazi sa 10.0.0.2 adrese i prebacio ga u neku javnu IP. Ajde i to da sredimo, da nam bude lakše. Stavit ćemo 5555, na primjer. I, znači, taj saobraćaj koji je već FortiGate translirao, odnosno natovao u 10.0.0.2, ovaj router bi ponovo natovao u 5555 i prosledio ka destinaciji. Ok, dupli NAT. Ovo je mislim, generalno po nekim preporukama i uopšte po logici stvari, a i tako da kažem, dupli NAT nikad nikom nije donao ništa dobro, pogotovo što jako često ume da napravi i veliki problem kada su u pitanju pojedini protokoli. Prva stvar koja mi pada na pamet su FTP i SIP. Jako loše SIP pogotovo, znači bilo kakva telefonija, jako loše se slaže sa i jednim NAT-om, a kamoli sa dva. Tako da, u ovoj varijanti, kako da ublažimo posledice i da zaobiđemo, da kažem, taj dvostruki NAT, a da zadržimo topologiju što je više jednostavna, pa jednostavno nećemo saobraćaj natovati ovde na FortiGate-u. I benefiti sa te strane su nam dvostruki. Znači, s obzirom da i njega rasterećujemo, da ne mora da pravi u svojoj NAT tabeli zapise o translacijama koja source IP adresa i source port su natovani u koju spoljnu adresu, kako bi njegov session tracker uopšte mogao da prati saobraćaj kad se vrati odavde. Znači mi bukvalno to isključujemo. Saobraćaj ćemo sa ovog FortiGate-a izrutirati na router, ove IP adrese će routeru i dalje biti vidljive i bukvalno će on raditi NAT. S obzirom da ovi subneti nisu direktno konektovani na router, sve što ovde treba dodatno uraditi jeste definisati statičke rute ka ovim subnetima, da se oni nalazi za 10.0.0.2 adrese i to je to.
Takođe, VPN bismo i možda i mogli da namestimo da radi, i to tako kada bismo napravili port forwarding, odnosno da kažem destination NAT za VPN instancu koja bi se vrtela ovde na FortiGate-u. S obzirom da nam je router već istaknut, odnosno izložen, ajde tako da kažemo, u internetu, ova opcija destination natovanja, port forwardinga, kako god hoćete je nazvati, u neku ruku je okej. Ukoliko je router, da kažemo, nesposoban da ispuni sve zahteve i potrebe za takvim nečim, ali ukoliko je potentan, ajde, ima dovoljno snage da obsluži sve te zahteve, sa neke logičke strane, ok je da VPN koncentracija bude upravo na tački koja je najisturenija ka internetu. Znači, u ovoj nekoj topologiji LAN IP adresu migriramo sa routera na FortiGate, pravimo /30 vezu između FortiGate i postojećeg routera i migriramo DHCP i DNS servis na FortiGate koji u tom momentu preuzima ulogu defaultnog gateway ovim uređajima. Sam njihov saobraćaj on dalje rutira ka routeru koji se dalje to rutira ka internetu. To bi bilo to što se tiče ove varijante. Znači, ukoliko FortiGate stavljamo ispred routera, ispred u smeru ako gledamo iz lokalne mreže ka internetu. Sad, druga, odnosno treća opcija vezana za routed ili NAT mod jeste da postavimo FortiGate iza. Ali pre nego što to postavimo iza, ova topologija konkretno ima smisla u jednom specifičnom slučaju. Jedan od većih, da kažem, ograničenja FortiGate-a, bar za ovo naše podneblje, područje, kako god, jeste da FortiGate nema hardversku akceleraciju za PPPoE. Tako da ukoliko se vi na ISP-a, provajdera, autentifikujete putem PPPoE protokola, na FortiGate-u je naravno moguće napraviti PPPoE dialer interface, međutim, enkapsulaciju i uopšte handling PPPoE sesije vrši glavni procesor FortiGate-a. Tako da to možda nije baš najsrećnije rešenje na svetu. Iz tog razloga, ukoliko imate linkove koji imaju PPPoE konekciju napolje, postavljate FortiGate iza routera. To je preporuka. Pogotovo ako taj router koji imate može hardverski da radi offloading PPPoE sesije na neki posvećeni hardver. Znači, u principu, šta je generalno primjer? Evo, takva je topologija kod mene kući, s obzirom da imam dva internet linka, jedan internet link je ono klasičan DHCP, dobijam IP adresu od provajdera, drugi link mi je ADSL link gde koristim PPPoE. Šta sam uradio? Stavio sam mikrotik ispred FortiGate-a i podigao PPPoE konekciju na tom mikrotiku ka provajderu, odnosno mikrotik sam već imao, ali čisto da razjasnimo ovu topologiju. Znači, meni generalno, moj router drži PPPoE sesiju ka provajderu, saobraćaj sa moje lokalne mreže, FortiGate rutira na mikrotik, on to ispaljuje sve napolje na internet. Generalno kada se uključi failover mehanizam, znači kada pređem na ADSL link. Ok, to je to. Znači, ono što je bitno zapamtiti jeste FortiGate generalno, pored svih super feature-a, ima manu, a to je nema hardversko ubrzanje ili ti offload za PPPoE protokol. Da se vratimo na treći scenariju, a to je FortiGate iza routera. U ovoj varijanti, odnosno u ovoj topologiji, radimo praktično obrnutu stvar u odnosu na ono što smo radili malo čas. Router zadržava IP adrese na svojim interfejsima, ali moramo napraviti /30 vezu između routera i FortiGate-a. U ovoj varijanti, opet pričamo o ovim servisima, router zadržava sve servise osim NAT-a i VPN.
Takođe, DNS servis možemo isto izmigrirati na FortiGate, zato što ima, da kažemo, i tu DNS level inspekciju i kontrolu, pa da svi ovi računari koriste direktno FortiGate, ali ajde, to je specifičniji scenario, pa ćemo čisto sad ilustracije radi pozabaviti se samo ovim osnovnim varijantama. Šta je prednost ove konfiguracije? Pa prednost ove konfiguracije jeste ukoliko nam je ova topologija malo komplikovanija. Znači, ova interna mreža je jedan subnet, odnosno VLAN, broadcast domain, kako god hoćete nazvati. Guest mreža je fizički odvojena u zaseban VLAN i ona je, ne znam, na 172.16.00/24 i server se nalazi u zasebnom VLAN-u 10.10.10.0/24. E sad, s obzirom da je ovo layer 2 switch, znači nije layer 3, čisto jednostavnosti radi, terminaciju ovih VLAN-ova možemo završiti na ovom routeru, odnosno ova konfiguracija po novoj Cisco-ovoj metodologiji zove se router on the stick, gde vi tom jednom vezom u stvari VLAN-ove sve koji se vrte na ovom switchu terminirate ovde na ovom routeru, na VLAN interfejsima, tako da rutiranje sa lokalne mreže ka serverskoj ili, ok, guest definitivno neće pričati ni sa kim, ali da kažem između ova dva VLAN-a, rutiranje između ova dva VLAN-a odvija se ovde na routeru. Vi tačno možete ograničiti access listama na ulaznom i na izlaznom interfejsu šta je ovim računarima sa lokalne mreže dozvoljeno da koriste u serverskom VLAN-u. Znači, ako je ovo neka web aplikacija, dozvolit će se portovi 84.43, sve ostalo će biti dropovano. I to u principu doprinosi samo manjem loadu saobraćaja na FortiGate. Znači, u toj varijanti generalno neće se saobraćaj koji putuje između dva interna entiteta mreže subneta filtrirati na FortiGate-u. Vi generalno kad skalirate uređaj uzimate u obzir one cifre koje kažu koliki je threat protection throughput, koliki je SSL inspection throughput itd. itd. Znači, u ovoj varijanti saobraćaj koji putuje iz interne mreže ka serverskoj mreži ne bi ni stigao do FortiGate-a, prošao bi kroz switch, router bi izrutirao taj saobraćaj, pustio ga ovamo, eventualno ako odudara od adresnih lista, odnosno access lista koji su iskonfigurisane na routeru, bio bi dropovan odmah ovde. FortiGate toga ne bi ni bio svestan, niti bi ikad došlo do njega. Sad, kad smo zakomplikovali ovu topologiju generalno, postoji i druga varijanta gde je vama jako bitno da saobraćaj sa ovih hostova koji se nalaze u internoj mreži bude isčekiran. U toj varijanti FortiGate bi trebao da bude taj koji će da radi terminaciju ovih VLAN-ova i da u saobraćaju koji putuje iz interne ka serverskoj mreži budu aktivne security police, odnosno se radi inspekcija saobraćaja. Ukoliko je ovo neophodno, odnosno da kažemo preduslov ili razlog zašto ste uopšte kupili Next Generation Firewall, znači saobraćaj koji putuje između ova dva VLAN-a ili više, kakav god je scenario, mora biti uzet u obzir kada računate ukupan bandwidth koji će prolaziti kroz firewall. Znači, iako su ovo dva internal inside interfejsa ili da kažemo ista zona možda, ne zavisi sve od konfiguracije ili šta je neophodno i kako dođete do toga. Znači, iako je ovo sve protected strana firewalla, taj saobraćaj u ovoj topologiji će proći kroz firewall, bit će podložen određenim security inspekcijama koje ste iskonfigurisali i to je dodatak gde vi u principu morate uzeti u obzir da nije samo saobraćaj ka internetu i sa interneta taj na osnovu kog definišete jačinu ovog firewalla, odnosno model birate. U toj varijanti kada birate model morate uzeti u obzir i ovaj interni saobraćaj koji prolazi sa strane na stranu. U nekim drugim varijantama firewall koji se nalazi ovde, odnosno koji da kažemo odvaja subnete između sebe, zove se internal segmentation firewall, ne znam kako bi ga preveo na srpski. Znači firewall koji radi internu segmentaciju. Tako da vi manje više svaki skup
internih nekih resursa koji su podeljeni u zasebne VLAN-ove, subnete, kako god, možete inspektovati i sprečiti širenje bilo kakvog breacha između njih. FortiGate često preporučuje ovakvu topologiju ukoliko je neki high level design gde vi imate taj edge firewall koji filtrira spoljni i unutrašnji saobraćaj, a zatim imate internal segmentation firewall koji filtrira i primjenjuje security police na saobraćaj između VLAN-ova koji se terminiraju na njemu. Za naše područje to je još uvek poprilično skupo i daleko. Tako da, vraćamo se na ovu osnovnu inicijalnu priču. Šta imamo ovde? Znači imamo ta 3 deployment modela, zamena rutera, firewall ispred rutera i firewall iza rutera. Za ovu poslednju varijantu koju sam u principu mislim najmanje i dokačio, šta su prednosti ovog deployment modela? Pa prednosti su, mislim, kad pogledate bilo kakav ruter je mnogo lakše ishakovati nego firewall koji ima gomilu security mogućnosti. Router je router, na njemu možete napraviti neke access liste odakle je dozvoljen management i to je to. U principu mnogo je lakše spoofovati saobraćaj kroz router nego kroz firewall, da ne pričamo o mehanizmima kao što su denial of service, znači ne distributed, nego klasičan denial of service, gde ovaj router u principu to neće moći ni da ulovi, dok na primjer na firewallu taj denial of service možete internim polisama nekim prepoznati i donekle mitigirati i odbraniti se od toga. U slučaju u slučaju DDoS napada nema tu ni jednog firewalla ni rutera koji će to tako lako rešiti, znači DDoS napadi se rešavaju nekim drugim posvećenim appliancima, o tome ćemo pričati naknadno kada to dođe na red, jel? Sad, mislim da smo manje više zaokružili priču koja se tiče FortiGate-a u routed ili TNAT modu. Pokazali smo 3 deployment opcije gde se sve može naći i to je to. Sada je vreme da pređemo na taj transparentni mod koji je, da kažem, dosta specifičan. Ima svojih prednosti, ima svojih mana, nije toliko čest u instalacijama, ali ukoliko nekom bude to jedina opcija, može se pozabaviti tim. FortiGate u transparentnom modu funkcioniše kao klasičan bridge. I jedino mesto gde je, da kažemo, razumno da ga postavite u toj topologiji jeste ovde. Znači, između nekog distributivnog switcha ili access switcha, šta god. Uglavnom, između switcha i rutera. Konfiguracija ovog FortiGate-a u toj varijanti je takva da, na primjer, mi bridžujemo port 1 i port 2. Vezu sa switcha ćemo ubosti u port 2, a između FortiGate i router ćemo povezati preko porta 1. Znači, ovo bukvalno nema nikakvih IP adresa, znači ovaj virtualni interfejs koji spaja, koji bridžuje, da kažem, portove 1 i 2, pravi od njih 2 switch porta. Portove koji su sposobni samo da forwarduju saobraćaj između sebe. Ok, ovo malo karikiram, ali čisto radi lakšeg razumevanja. U tom transparentnom modu niko na mreži nije svestan da je nešto dodato u mrežu. Ako pogledamo one klasične mehanizme tipa traceroute. Znači, nigde se on ne vidi kao dodatni hop. Nigde se on ne vidi kao nešto što je dodato na mrežu. On u ovom transparentnom modu ne zahteva apsolutno nikakvu izmenu konfiguracije ni na bilo kom od ovih uređaja ovde. Oni apsolutno neće biti ni svesni da je on uglavljen, ajde tako da kažemo, u topologiju. Ali s obzirom da je ovo mod koji je layer 2, ajde tako da kažem, vi imate gomilu
limita. Sad ćemo i to da pokažemo. Samo sekundu. Postoje jedan dobar dokument, evo ja koliko sam razmišljao o svemu ovom nisam se ni spremio, ajde, da budemo iskreni. Da to pripremimo napred. Mislim da je ovo. Bila je fina tabela, evo je, koja pokazuje razlike, odnosno mogućnosti između transparentnog i routed moda. Sad ćemo da prebacimo. Evo ga. Unicast routing PBR u NAT modu podržani, u transparentnom modu nisu. Pa to je poprilično i razumno, zato što niko ne koristi u transparentnom modu, znači nijedan uređaj na mreži ne koristi FortiGate kao neki rutabilni entitet, pa tako da na taj način ne možete ni uticati na routing odluke, ili da pravite PBR. Virtualna IP adresa, IP poolovi i NAT, koliko god sad ovo bilo u suprotnosti s nešto sam malo čas ispričao, posle ću i to objasniti. Moguće je koristiti ove tri funkcionalnosti u NAT modu, također ih je moguće koristiti u transparentnom modu, ali ih je moguće iskonfigurisati samo iz command line-a. Verovatno sad prva stvar koja vam pada na pamet jeste, ako je on layer 2, kako to natovanje tu može da postoji i u šta će on to da natuje kad nema nikakvu IP adresu, pa u principu FortiGate će imati svakako IP adresu i to barem jednu. A to je management IP adresa kroz koju ćete da mu pristupite i da se kroz tu IP adresu, odnosno kroz taj interfejs, odradi konfiguracija security polisa i svega, jel tako? Mislim, transparentni mod ne znači da vi njega bacite u taj, pod navodnicima rečeno, bridge i ne možete više nikada mu priđete. Naravno da može. Sad, postoji varijanta, ili da kažem neki super čudan scenario, gde vi morate da iskoristite neku od ovih funkcionalnosti u transparentnom modu. Tako da, generalno, ovaj hibrid deploya gde vi u transparentnom modu koristite neke od ovih, da kažemo, routing funkcionalnosti je moguć, ali to su rešenja koje su bukvalno iznuđena iz bilo kakvih raznoraznih zahteva ili preduslova koji su nasleđeni, kako god. Multicast rutiranje da u NAT modu naravno, u transparent modu ne, ali može da forwarduje te pakete. U NAT modu nema layer 2 forwardinga, u transparentnom modu naravno da ima. Frame-ovi koji nisu IP mogu biti forwardovani, ali ne može se odraditi security inspekcija nad njima. Firewall, packet filtering, NAT autentifikacija, u NAT modu naravno da, u transparent modu takođe da, znači vi možete konkretno napraviti gomilu nekih polisa koje iako flow saobraćaja kroz firewall prolazi na drugom layeru, vi možete odraditi rekonstrukciju, prepoznati određene paterne, ne znam, i aplikacija i određenih, ajde da kažem, trivialno paketa koje možete isfiltrirati, znači braniti, dropovati. Tako da u transparentnom modu je to moguće, podrška za V6, IPv6 u oba modula da, odnosno moda, da, modula, super. Traffic shaping moguć u oba moda, hardverska akceleracija da, svi security profili, odnosno mogućnosti uključeni u oba moda, security fabric u NAT modu da, u transparentnom modu ne. Security fabric je FortiGate-ov ekosistem, gde vi gomilu nekih njihovih Fortinet proizvoda
povežete u taj jedan veliki ekosistem, oni između sebe razmenjuju neku telemetriju, odnosno da kažemo informacije o potencijalnim sigurnosnim rizicima ili sigurnosnim bričevima koji su se desili, pa na osnovu toga možete customizovati, odnosno automatizovati gomilu stvari, ne znam, da se host izoluje, da mu se zabrani pristup drugim segmentima mreže, da se karantinizuje, antivirus da odradi lockdown, itd., itd., itd. Znači, on generalno, ukoliko je u transparentnom modu, ne može da učestvuje u security fabriku, iz prostog razloga što nije routing entitet i to je poprilično i očekivano. FortiView, odnosno dashboard je dostupan u obe varijante. IPsec podržava i u jednoj i u drugoj varijanti, ali samo policy based. SSL gateway, odnosno SSL VPN u NAT modu podržava, u transparent modu ne. Ovo je opet krajnje očekivano, jer generalno Layer 2 uređaj, pa na tom putu nećete moći da iskonfigurišete još i SSL VPN, niti ćete moći da čak i da iskonfigurišete SSL VPN, da mu nekako eksplicitno naredite da injektuje taj pool adresa koji su na SSL VPN-u i da omogući pristup internoj mreži sa njih, jer on generalno ne može da rutira saobraćaj. HA podržan u obe varijante, LACP port agregacija podržana u obe varijante, HA redundantnost portova da, ali zavisi naravno od hardvera. VLAN trunking podržan, spanning tree nije podržan ni u jednom ni u drugom modu. Pošto u onom delu kad smo pričali o hardveru, on ima u sebi switch čip, ali generalno nema hardversku akceleraciju za spanning tree, niti može da bude deo spanning tree topologije, ali u transparentnom modu on generalno može da forwarduje BPD-ove. Logovanje, reporting, yes, i u jednom i u drugom modu. Upravljanje sa FortiManagera ne može, naravno da može, šalim se, čemu onda cijela ta svrha ako bi bio toliko limitiran. Tako da manje više, evo, postoji par nekih ograničenja, jeli, SSL VPN ne možete da koristite, znači onaj VPN klijent FortiGate-ov, to jest Fortinetov defaultni, limitirani ste na policy-based IPsec, znači route-based IPsec ne možete da koristite, ne možete ga učlaniti u security fabric i ne možete da koristite PBR i rutiranje. Da se vratimo na ovaj naš primjer još jedan put. Šta smo zaključili? Znači, ukoliko je, da kažemo, konfiguracija specifična i prisiljeni ste da koristite transparentni mod, koristite transparentni mod. Što se tiče performansi, nema nikakve degradacije. Jedine mane su one koje sam malo čas objasnio. Mislim da tu generalno nema neke velike filozofije dodatno vezano za sve ovo. Razmišljam sad da nisam nešto trebao još da kažem i da objasnim pa propustio, trebalo bi da nisam. Manje više to je to. Znači, ne znam, pokazao sam najosnovniju topologiju u kojoj će se mnogi pronaći. Ukoliko je nešto ultra kompleksno, znači ima gomila nekih VLAN-ova, već pričamo o nekom data centar nivou konfiguracije, možemo napraviti review u tom nekom naprednijem segmentu ili objasniti neke osnove, ali načelno mislim da sam uspeo da objasnim razlike između NAT moda, šta treba uzeti u obzir kada integrišete firewall, u ovom našem slučaju FortiGate, u neku postojeću mrežu i koje su sve mogućnosti. Tako da manje više to bi bilo sve za ovaj video o FortiGate modovima.